Dobro. Ova najspornija tačka, dakle sedma tačka, GSP, kako vi to vidite i prosto da li vi mislite da bi njom mogla da bude ugrožena gradska vlast? Pa ovom tačkom je ugrožen zakon i javni interes, to je ono što je najvažnije. Da li će biti ugrožena gradska vlast, kako gradska vlast radi, ona samu sebe ugrožava. Naravno, ugrožava i sve Beograđane. Demokratska stranka Srbije će glasiti protiv ove informacije, zato što se ovom informacijom na mala vrata grad Beograd postavlja kao garant kredita koji gradsko saobraćajno preduzeće treba da uzme od IBRD-a. Ovo je prikriveno u ovoj informaciji zato što je grad Beograd posle naše intervencije dobio negativno mišljenje od ministarstva da može da bude pokrovitelj kredita, zato ta informacija nije prošla na jednoj od prethodnih skupština. Samo da vas podsjetim, mi smo tražili izjašnjavanje ministarstva financija. Ministarstvo financija je u prvi mah reklo da grad Beograd ne može da bude pokrovitelj, ne može da bude garant po zakonu. Onda su oni izmenili taj tekst i sada grad Beograd se na taj način ne pominje u samoj informaciji i o tom ugovoru o podršci. Ugovor o podršci je ključ svega. Tu se grad Beograd obavezuje da će servisirati dug gradskog saobraćajnog preduzeća prema IBRD-u svojim subvencijama koje idu prema gradskom saobraćajnom preduzeću iznosu negde oko 6 milijardi godišnje. I to potpuno jasno stoji u informaciji. Ja mogu sada ovde da uzim i da vam čitam delove informacije, odnosno delove tog ugovora o podršci, gde čak grad Beograd se obavezuje da će IBRD-u dopustiti uvid u svu dokumentaciju, u sve službe, da mogu slobodno da uđu u bilo koju službu u gradu Beograd. Znači, to je neverovatno. Grad Beograd na taj način preuzima obavezu gradskog saobraćajnog preduzeća. To je, znači, jedan moment da je ova informacija i ovaj ugovor o podršci protiv zakona. Grad Beograd po zakonu ne može da bude garant kredita. Grad Beograd treba da uzme kredit od IBRD-a ako hoće da kupi autobuse. Ne da podmeće gradsko saobraćajno preduzeće koje je u ozbiljnim problemima, u ozbiljnim gubicima. Ja otvoreno postavljam pitanje. Šta ako gradsko saobraćajno preduzeće ne može da vrati ratu kredita? Po ovoj informaciji, po ovom ugovoru, onda grad Beograd svojim subvencijama uplaćuje IBRD-u taj dug preko gradskog saobraćajnog preduzeća. I grad Beograd je u obavezi da mora da plati u tom iznosu po ovoj informaciji i ovoj ugovoru o podršci. Ono što je problematično u tom smislu, šta će raditi gradsko saobraćajno preduzeće kad subvencije koje idu gradskom saobraćajnom preduzeću za gorivo, za plate, za rezervne delove kad odu na otplatu kredita? I ovako je gradsko saobraćajno preduzeće u ozbiljnim problemima. Znači, mi imamo ozbiljan problem s ovim kreditom zato što ovolika suma jednostavno je nemoguća za vraćanje od strane gradskog saobraćajnog preduzeća, to je potpuno svima jasno. To preduzeće nije solventno, ono ne može da vraća taj toliki kredit. Drugo pitanje se postavlja, da li su nam potrebni zglobni autobusi u ovom broju? Imamo informacije da nisu potrebni, da je potrebno 50 solo i 50 zglobnih autobusa. Da nije potreban ovaj broj u ovom trenutku, grad Beograd na ovaj način dovodi u pitanje opstanak gradskog saobraćajnog preduzeća. I ono što se radilo pre dva meseca je bilo protivzakonito. Onda su ispravili informaciju. Zamislite da smo tada usvojili tu informaciju u tom obliku. Ko bi bio odgovoran za to? Predlagač, gradsko veće, gradonačelnik. Znači, ovde se potpuno dovodi u pitanje funkcionisanja grada kao takvog. I da, vi ste me pitali, da li će pasti grad zbog ovoga? Zbog ovoga neko treba da ide u zatvor. I mi nećemo dozvoliti da se na ovaj način zaista provuče ovako jedna informacija i ovako jedan ugovor. Ja pred sobom ovde imam i odgovor Ministarstva financija jednom od poslanika Demokratske stranke Srbije koji je postavio pitanje kada će Ministarstvo financija da odgovori Demokratskoj stranci Srbije i našoj odborničkoj grupi. Ministarstvo financija jasno kaže, grad Beograd ne može da bude garant kredita. Grad Beograd kao takav, ako je garant, to je protivzakonito. Znači, ovde se postavlja situacija tako da grad Beograd nema veze s ovim kreditom. Naravno da ima veze i to se potpuno jasno vidi iz ove informacije, vidi se o trojnom ugovoru između gradskog saobraćajnog preduzeća Beograda i IBRD-a. Da li ste vi po ovom pitanju, pošto se to videlo kao to razmimoilaženje stavova između SPS-a i DS-a, da li ste vi po tom pitanju imali neke kontakte i u tom smislu oko prekrupisavanja? Neko je video to kao uvod u smenu Dragana Đilasa i opšte ove vlasti. Vidite ovako, Demokratska stranka Srbije će glasati protiv ove informacije, protiv ovih zaključaka. Mi smo juče prisustvovali sastanku na koji nas je pozvao gradonačelnik. Razgovarali smo, rekli smo i gradonačelniku, ne možemo ovo da prihvatimo. Da je možda pre šest meseci gradonačelnik pozvao sve i rekao ljudi trebaju nam autobusi da vidimo kako ćemo da ih nabavimo, koji su uslovi i sve ostalo, mi bi seli da razgovaramo. Nemamo problem sa tim. Ali ovako, završite kako je raspisan tender, kako je izabran...
Kako je, evo samo da završim, kako je izabran proizvođač autobusa? Ko je to? Kolika je suma? Mi ništa od toga ne znamo, usvojamo informaciju o vlašćem gradonačelika. Imali smo kontakte, Srpska napredna stranka, koliko znamo, neće glasati, Socijalistička partija Srbije neće glasati. Znači, ova informacija sigurno da nema podršku ni vladajućoj koaliciji. Ali to morate njih da pitate. Demokratska stranka Srbije će biti protiv. Ja očekujem da ova informacija ne prođe u interesu Beograđana, u interesu grada i mi ćemo preduzeti sve one pravne korake koje možemo ukoliko se ovo bude usvojilo danas na sednici. A kontakti oko eventualno pregrupisavanje? Nema nikakvih kontakta o pregrupisavanju. Mi smo danas razgovarali upravo o ovoj informaciji, o ome da se ovaj štetan posao za grad i gradsko saobraćajno preduzeće ovako postavljen danas ne izglasa. Hvala. Da li imate još neko pitanje? Ja samo moram još jednu stvar da kažem. Znači, mi smo danas, vi ste dobili taj materijal, mi smo danas kao odbornička grupa tražili da se na dnevnom redu nađe jedna tačka koja je vezana za informaciju o vlasničkoj strukturi Bus Plusa. Dobili ste tu informaciju, to je ono što smo mi prikupili sa ovlašćenih sajtova, uglavnom je to Agencija za privredne registre. Tu se vidi potpuno jasno na koji način izgleda ta šema. Vlasnička struktura 1,3 milijarde dinara u sledećoj godini budžetom je predviđena za Bus Plus. Kome ide taj novac? Ko su ti ljudi, koje su ovo firme koje su jedna drugu osnivale? Zamislite da je jedna firma sama sebi vlasnik. To stoji na sajtu APR-a. Znači, to je potpuno jedna sporna situacija i zaista tražimo, ovom informacijom želimo javnost da upoznamo da je sve to što se dešava oko Bus Plusa jedan ozbiljan problem za funkcionisanje grada i takođe vezano za funkcionisanje gradskog saobraćajnog preduzeća. Takođe, ono što je važno da napomenem da je plan detaljne regulacije vezan za potez Zemuna, Tošin Bunar, Trogirska ulica, da je taj plan povučen, građani su protestovali, tražili od nas da tražimo povlačenje, ja ovom prilikom eto, zahvaljujem se predsedniku Skupštine što je našao za shodno da prihvati tu našu inicijativu i da ovu tačku dnevnog reda skine s dnevnog reda. Nije kraj svega toga, tražit ćemo da se i gradsko veće uključi u ovu problematiku i da preko planske komisije pokušamo da tim ljudima rešimo životno pitanje jer te saobraćajnice ovako predviđene tim planom ugrožavaju njihovu egzistenciju i život. Da li imate još neko pitanje? Hvala vama puno.